deo. Kad je stranac stigao, Šantal je već bila sva pokisla. Ponovo je počela oluja. Nećemo pričati o vremenu, rekla je. Kao što vidite, pljušti kiša. Znam. Jedno bolje mesto za razgovor. Ustala je i uzela svoju duguljastu, nepromočivu torbu. Nosite pušku unutra, reče stranac. Da. Hoćete da me ubijete? Hoću. Ne znam da li ću uspjeti, ali rado bih to učinila. Ipak, pušku sam ponela iz drugih razloga. Mogla bih usput da nabasam na Vuka prokletnika, da ga ubijem, pa bi me onda svi u Viskosu više cenili. Sinuć sam ga čula kako zavija, iako mi to niko ne veruje. Šta je to Vuk prokletnik? Dvoumila se da li treba otvoreni da razgovara s tim čovekom koji joj je bio neprijatelj. Međutim, setila se neke knjige o japanskim borilačkim vještinama. Uvijek je čitala ono što su gosti ostavljali u hotelu, bez obzira na temu, jer nije voljela da troši novac na knjige. Tu je pisalo da je neprijatelja najlakše razoružati ako ga uverimo da smo na njegovoj strani. Dok su hodali kroz kišu i veter, ispričala mu je priču. Pre 2 godine jedan meštanin Viskosa, tačnije kovač, izašao je u šetnju i nabasao na Vuka i njegovo mladunče. Čovjek se predstavio. Zgrabio neku granu i okrenuo prema životinji. U običajnim okolnostima Vuk bi pobegao, ali pošto je bio sa svojim mladuncima, nasrnuo je na čoveka i ugrizao ga za nogu. Kovač, čiji je zanat zahtevao nadprosečnu snagu, uspeo je da ga udari tako jako da je zver ustuknula. Vuk se sa svojim vučićima povukao u šumu i nikoga više nije video. Znalo se jedino da ima belu pegu na levom uvetu. A zašto je proklet? Životinje, čak ni one najdivljije, obično nikad ne napadaju, osim u izuzetnim prilikama, kao u ovom slučaju, da bi zaštitile mladunče. Međutim, ako napadnu i okuse ljudsku krv, postaju opasne, počinju da žude za krvlju i od divljih životinja postaju krvoločne. Svi su ubeđeni da će pre ili kasnije taj Vuk ponovo napasti. To je priča o meni, pomisli stranac. Šantal se trudila da hoda najbrže što može, jer je bila mlađa, izdržljivija, a htjela da stekne psihološku prednost, tako što će umoriti i poniziti svog pratioca. On je međutim uspevao da drži ritam njenih koraka. Iako se malo zadihao, nije je nijednog trenutka zamolio da ide sporije. Stiguše do jednog malenog šatora od zelene plastike, dobro zaklonjenog, koji su lovci koristili za vrebanje plena. Sedoše unutra oboje trljajući prozeble ruke i duvajući u njih. Šta vi zapravo hoćete? Zašto ste mi napisali poruku? Hoću da vam postavim jednu zagonetku. Šta mislite koji je dan u ljudskom životu koji nikad ne dolazi? Nije bilo odgovora. Sutra, reče stranac. Ali izgleda da vi verujete u sutra, jer stalno odlažete da uradite ono što sam vas zamolio. Nedelja se bliži kraju. Ako ne kažete nikome ništa, ja ću to učiniti. Šantal izađe iz šatora, odmače se na sigurnu razdaljinu i izvadi pušku iz torbe. Izgledalo je da stranac na to ne obraća pažnju. Vi ste dotakli zlato, nastavi on. Kad biste morali da napišete knjigu o svom iskustvu, zar smatrate da bi većina čitalaca koji se suočavaju sa svakojakim teškoćama trpe nepravdu koju im nanosi život i drugi koji se bore da odškoluju decu i da ih ishrane? Zar bi isti ti ljudi navijali da vi pobegnete sa zlatom? Ne znam, odgovori Šantal puneći pušku. Ne znam ni ja. I baš to je odgovor koji sam tražio. Umetnula je i pušku, u pušku još jedan metak. Spremate se da me ubijete, iako pokušavate da me umirite tom pričom o Vuku. Utoliko bolje, jer to baš potvrđuje moje pretpostavke. Ljudska bića su u suštini zla. Jedna obična mala kelnerica iz neke zabite selendre kadra je da počini zločin radi novca. Umreću, ali sad bar znam odgovor i umirem zadovoljan. Držite ovo, reče devojka i pruži mu pušku.
Niko ne zna da vas poznajem. Svi vaši lični podaci koje ste naveli su lažni. Možete otići kad vam se prohte. A koliko se meni čini, također možete otići i na bilo koje mesto na svetu. Ne treba čak ni da budete dobar strelac. Dovoljno je da uperite pušku u mom pravcu i da povučete oroz. Šaržer je sačinjen od mnogo malih olovnih kuglica koje se na izlasku iz cevi rasprskavaju u obliku levka. Služi za ubijanje ptica i ljudi. Možete čak i da okrenete glavu na drugu stranu ako vam je neprijatno da gledate moje raskomadano telo. Čovjek položi prst na okidač, na nišanje u njenom pravcu. Na svoje iznenađenje, Chantal primeti da on drži pušku pravilno kao pravi profesionalac. Dugo su tako stajali nepomični. Devojka znala da je dovoljan i najmanji njen posrtaj ili trzaj izazvan iznenadnim nailaskom neke životinje, pa da se prst na obaraču pomeri i da puška opali. Tek tada je uvidjela koliko se detinjasto ponašala pokušavajući da ga izazove. Iz puke želje za prkošenjem, da bi mu pokazala da nije kadar da učini ono što je od drugih tražio. Ali stranac nije trepnuo, niti mu je ruka zadrhtala. Čvrsto je držao pušku uperenu prema njoj. Izgleda da je bilo već kasno. Možda se i njemu dopala ideja da okoča život te device što ga je samo začekivala. Chantal je bila spremna da ga moli za oproštaj, ali stranac ispustio pušku pre no što je stigla i šta da kaže. Skoro da mogu da opipam vaš strah, reče vraćajući joj pušku. Osjećam mir iz znoja koji vam se cedin iz leđa, iako ga kiša ublažava. Čujem lupanje vašeg srca, koje samo što nije iskočilo, iako vetar šiba drveće i stvara paklenu buku. Učinit ću ono što ste sinoć tražili od mene, reče napokon Chantal, praveći se kao da nije čula istine koju je sasuo u lice. Na kraju krajeva, došli ste ovamo da biste bolje upoznali sopstvenu prirodu, da biste saznali jeste li dobri ili zli. Nešto sam vam i ja upravo pokazala. Bez obzira na sve što sam do maločas osjećala, mogli ste povući obarač, ali niste to učinili. A znate li zašto? Zato što ste kukavica. Koristite druge da biste rešili svoje nedoumice, ali niste u stanju da išta preduzmete. Jedan nemački filozof je negde zapisao: čak i Bog ima svoj pakao. To je njegova ljubav prema ljudima. Ne, nisam ja kukavica. Već sam pritiskao obarače mnogo opasnijeg oružja. Bolje rečeno, proizvodio sam mnogo ubojito oružje i rasturao ga po svetu. I sve to na zakonit način, uz odobrenje vlade s otvorenim dozvolama za izvoz, s plaćenim porezima. Oženio sam se ženom koju sam voleo. Dobio sam dve divne ćerke. Nikad nisam proneverio ni jedan dinar svoje firme i uvek sam umeo da zahtevam ono što mi pripada. Za razliku od vas, koji smatrate da ste u kandžama sudbine, ja sam uvijek bio čovjek od akcije, rešen da se borim protiv svih nedaća na koje sam nailazio, spreman da poneku bitku izgubim, jer sam znao da su i pobjede i porazi sastavni deo života svih ljudi, izuzev onih koje vi nazivate kukavicama, jer kukavice nikad ništa niti gube niti dobijaju. Mnogo sam čitao, odlazio u crkvu, verovao sam u Boga, poštovao njegove zapovesti. Bio sam odlično plaćen direktor jedne ogromne firme i pošto sam dobijao proviziju od svakog sklopljenog posla, zaradio sam toliko da bih mogao da izdržavam ne samo ženu i decu, nego čak i unuke i praunuke, jer je trgovina oružjem najunosniji posao na svetu. Znao sam na pamet vrednost svakog prodatog komada. Tako da sam nadgledao knjigovodstvo, otkrio sam nekoliko slučajeva korupcije. Otpuštao ljude, prekidao lanac prodaje. Moje oružje bilo namenjeno u odbrani reda i poretka, a to je jedini način da se ostvari napredak i izgrađuje novi svet. Tako sam barem mislio. Stranac priče devojci i uhvati je za ramena. Hteo je da ga ona gleda u oči, da shvati da govori istinu.
Vi verovatno mislite da su proizvođači oružja najgori ološ na svetu. Možda ste u pravu, ali ostaje činjenica da je još od pećinskog doba čovjek koristio oružje, najpre da bi ubijao životinje, a potom i da bi osvojio vlast nad drugima. Svet je nekada postojao i bez zemljoradnje, bez stočarstva, bez religije, bez muzike, ali nikada bez oružja. Podiže jedan kamen sa zemlje. Evo, ovo je prvo oružje koje je majka priroda velikodušno podarila onima koji su bili prinuđeni da se bore sa preistorijskim životinjama. Neki sličan kamen verovatno je spasao život jednom čoveku, a taj je čovek naš daleki predak. Da nije imao ovaj kamen, krvoločni mesošter bi ga proždrao i milioni ljudi nikad ne bi ugledali ovaj svet. Vetar se pojačao, kiša je lila kao iz kabla, ali oni su se gledali netremice. I kao što mnogi osuđuju lovce, ali meštani Viskosa ih primaju raširenih ruku, jer od njih žive, kao što ljudi ne vole da vide bika u areni, ali idu u mesaru da kupuju meso, umirujući svoju savest izgovorom da te životinje umiru dostojanstvenom smrću, tako i mnogi osuđuju proizvođače oružja, ali uprkos tome opstaju i opstaće sve dok na zemlji bude ostao makar jedan jedini komad oružja. Jer postojanje jednog oružja zahteva postojanje drugog, u protivnom ravnoteža bi bila opasno narušena. Kakve to veze ima sa Viskosom? Upita Šantal. Kakve to veze ima s kršenjem zapovesti, sa zločinom, sa krađom, sa suštinom ljudskog bića, sa dobrom i zlom? Strančeve oči se promeniše, kao da ih je preplavila neka duboka tuga. Sjećate se šta sam vam rekao na početku? Da sam oduvek nastojao da trgujem u skladu sa zakonom i da su me zato smatrali čestitim čovekom. A onda sam jedne večeri primio poziv iz kancelarije. Neki ženski glas, ljubazan ali hladan, saopštio mi je da je njihova teroristička grupa otela moju ženu i ćerke. Za otkup su tražili ogromnu količinu onoga što sam bio u stanju da im pribavim, oružja. Zatražili su od mene da ćutim. Obećali da se moje porodici ništa neće desiti ako postupim po njihovim uputstvima. Žena je prekinula vezu rekavši da će me nazvati za pola sata i naložila mi da je čekam u određenoj govornici na železničkoj stanici. Također mi je rekla da se ne sekiram previše, da sa mojima dobro postupaju i da će ih osloboditi kroz nekoliko sati, jer jedino što treba da uradim to je da pošaljem nalog jednoj od naših filijala u određenoj zemlji. Zapravo, to i nije bila krađa, već ilegalna prodaja, koja je mogla da prođe potpuno neprimećeno, čak i u mojoj kompaniji. Kao građanin vaspitan da poštuje zakone i da se osjeća zakonima zaštićen, odmah sam pozvao policiju, ali već od tog trenutka nisam više bio gospodar svojih odluka. Pretvorio sam se u nekoga koji je nesposoban da zaštiti svoju porodicu. Čitava jedna mreža se formirala da bi delovala umjesto mene. Kad sam stigao do naznačene govornice, čitava vojska tehničara već je uspela da poveže telefonski kabel sa najsavremenijim sredstvima za prisluškivanje, kako bi utvrdili odakle je poziv upućen. Helikopteri su bili spremni svakog časa da uzlete. Automobilske patrole bile su postavljene na strateška mesta da obustave saobraćaj čim se ukaže potreba. Ljudi naoružani do zuba bili su u pripravnosti. Vlade dveju zemalja na različitim kontinentima već su bile obaveštene o celom slučaju i obustavile su svaku kupoprodaju robe. Sve što se od mene očekivalo bilo je da slušam naređenja, da ponavljam naučene rečenice, da postupam po nalogu stručnjaka. Još istog dana sklonište gde su držali taoce bilo je napadnuto, a otmičari, dva mladića i jedna devojka, očigledno bez ikakvog iskustva i sami zloupotrebljeni kao oruđe jedne moćne političke organizacije, bili su ubijeni izrešetanim mecima. Ipak, pre toga su stigli da pobiju moju ženu i ćerke. Ako čak i Bog ima svoj pakao, ljubav prema ljudima
onda i svaki čovek ima svoj lični pako, ljubav prema porodici. Čovek zaćuta, plašio se da mu glas ne zadrhti i ne otkrije osjećanja koje je želao da sakrije. Čim se pribrao, nastavi. I policija i otmičari koristili su oružje proizvedeno u mojim fabrikama. Niko ne zna kako je ono dospelo u ruke teroristima, ali to je uostalom potpuno nebitno. Uprkos svim mojim merama opreza, naporima da se strogo poštuju pravila proizvodnje i prodaje, moju porodicu je usmrtilo nešto što sam ja prodao, najverovatnije za večerom u nekom preskupom restoranu, ćaskajući o vremenu ili svetskoj politici. Ponovo je ućutao, a kad je nastavio, zvučao je kao druga osoba, kao da ga se to o čemu govori nimalo ne tiče. Dobro poznajem oružje i municiju kojom je moja porodica ubijena, a znam i gde su gađali, u grudi. Pri ulasku u telo metak napravi jednu malu rupu, manju od obima vašeg malog prsta. Čim naiđe na prvu kost, podeli se na četiri dela, a svaki delić nastavlja u posebnom pravcu, razarajući sve pred sobom, bubrege, srce, jetru, pluća. Svaki put kad udari u nešto čvrsto, recimo u rebro, promeni smer, noseći sa sobom oštre, krhotine kostiju i pokidana mišićna vlakna, sve dok napokon ne izađe. Svaka izlazna rupa ima veličinu šake, a metak još ima dovoljno snage da po sobi rasprši komadiće tkiva, mesa i kostiju koji je pokupio na svom ubilačkom pohodu kroz telo. Sve to ne traje ni 2 sekunde. 2 sekunde umiranja mogu izgledati kratko, ali vreme se u tim okolnostima ne meri tako. Nadam se da me razumete. Šantal potvrdno klimnu glavom. Krajem te godine napustio sam posao. Lutao sam po svetu, na sve 4 strane. Oplakivao u samoći svoj bol i pitao se kako je moguće da u ljudskom biću postoji toliko zlo. Izgubio sam ono najdragocenije što čovjek ima, veru u bližnjega. Smejao sam se i plakao, uvidevši ironiju koju je Bog ispoljio kad me je pokazao na jedan tako apsurdan način da sam sam oruđe u rukama dobra i zla. 8. deo. Začulo se zveckanje viljuške po ivici čaše. Svi koji su se zatekli u baru, koji je tog petka bio prepun, okrenuše se prema izvoru zvuka. To je gospođica Prim, molila za malo tišine. Istog časa nastupila je mukla tišina. Nikada od postanka varuši nijedna devojka čija je jedina dužnost bila da služi goste nije se usudila na takvu drskost. Bolje bi joj bilo da ima nešto zaista važno da kaže, pomisli vlasnica hotela. Inače ću je još večeras otpustiti, uprkos obećanju koje sam dala njenoj baki, da je nikad neću ostaviti nezbrinutu. Hoću da me saslušate, reče Šantal. Ispričat ću vam jednu priču koju već svi dobro znate, izuzev našeg gosta i tu pokazana stranca. A onda ću vam ispričati još jednu koju niko od vas ne zna, osim našeg gosta. Kad završim, ostaje na vama da prosudite da li sam pogrešila što sam prekinula vaš zasluženi predah posle naporne radne nedelje. Vrlo hrabro s njene strane, pomisli paroh. Otkud ona može da zna nešto što mi ne znamo? I bez obzira što je sirota, bez ikog svog i bez sredstava za život, bit će teško ubediti gazdaricu hotela da je zadrži na poslu. Uostalom, možda i neće biti baš tako teško, nastavi on u sebi. Svi mi grešimo, pa se 2-3 dana kajemo, a onda nam sve biva oprošteno. Koliko je meni poznato, u celom mestu nema nikog ko bi mogao ovdje da radi. To je posao za mlađe ljude, a u Viskosu mladih više nema. Viskos ima 3 ulice, jedan mali trg sa raspećem, nekoliko oronulih zgrada, crkvu pored kojih je groblje, reče ona. Samo trenutak, prekida je stranac. Izvadi mali magnetofon iz džepa, uključi ga i stavi na svoj sto. Sve što se tiče prošlosti Viskosa veoma me zanima. Ne bih želeo da propustim ni jednu jedinu reč
pa se nadam da vam neće smetati ako budem snimao ono što govorite. Chantal nije znala da li bi joj to smetalo ili ne, ali nije imala vremena za gubljenje. Satima se borila da savlada svoje strahove i sad, kad je napokon smogla dovoljno hrabrosti da počne, nije smela da dozvoli da je prekidaju. Viskus ima tri ulice, jedan mali trg sa raspećem, nekoliko oronulih zgrada, isto toliko dobro očuvanih, jedan hotel, poštansko sanduče, crkvu i groblje pored nje. Ovoga puta je, barem, dala potpuniji opis. Više nije bila toliko uzrujana. Elem, kao što nam je svima poznato, Viskus je bio stečište otpadnika. Sve do ga naš veliki zakonodavac Ahab, koji je i sam doživeo prosvećenje pod uticaj Svetog Savena, nije uspeo da preobrazi u mesto mirnih i čestitih ljudi. Međutim, ono što naš gost ne zna i što ću sad ispričati, tiče se načina na koji je Ahab ostvario svoju nameru. Nijednog trenutka nije ni pokušao nikoga ubije da ikoga ubeđuje, jer je odlično poznavao ljudsku prirodu. Iskrenost bi smatrali slabošću i njegov bi ugled bio doveden u pitanje. Zato je pozvao nekoliko drvodelja iz obližnjeg mesta i naložio im da, prema nacrtu kojim je dao, naprave nešto na mestu gde se danas nalazi raspeće. Desetak dana meštani su danonoćno slušali udarce čekića, gledali majstore kako testerišu daske, zakivaju klinove. Po isteku tih 10 dana na trgu je osvanula nekakva džinovska skalamerija, prekrivena platnom. Kada je Ahab pozvao sve žitelje Viskosa da se okupe i prisustvuju otkrovenju spomenika. Svečano, bez ikakvih govorancija, uklonio je platno, bila su to vešala, sa užetom, postoljem i svim neophodnim delovima. Nova novcata, premazana voskom, kako bi dugo mogla da odolevaju svim vremenskim neprilikama. Iskoristivši prisustvo mnoštva ljudi, Ahab je pročitao niz zakona koji štite zemljoradnike. Podstiču uzgoj stoke, obezbeđuju povlastice svima koji rade za dobrobit Viskosa, dodajući da otada pa nadalje moraju da se poduhvate nekog poštenog posla ili da se u protivnom ocele negde drugde. To je bilo sve što je rekao, a da nijednom nije ni pomenuo spomenik koji je upravo otkrio. Ahab nije verovao u pretnje. Kad je došlo vreme da se raziđu, ljudi se podeliše u grupice. Većina je smatrala da je svetac obmanuo Ahaba, da je njegova hrabrost splasnula, da ga treba ubiti. Narednih dana kovale su se mnoge zavere protiv njega, ali ona vešala na trgu svima su toliko bola oči da su se pitali čemu li služe. Nisu ni namenjena kažnjavanju onih koji ne prihvataju nove zakone. Ko je uz Ahaba, a ko protiv njega? Ima li izdajnika u našim redovima? Vešala su gledala ljude i ljudi su gledali vešala. Malo pomalo početna hrabrost buntovnika izrodila se u strah. Svi su znali na kakvom je Ahab glasu. Znali su da je nepokolebljiv u svojim odlukama. Neki su napustili varoš, drugi su rešili da se okušaju u novim poslovima iz prostog razloga što nisu ni imali kuda da odu. Ili zbog neke senke onog oruđa smrti koje se uzdizalo nasred trga. Posle izvesnog vremena u Viskusu je zavladao red i mir. Postao je važan pogranični trgovinski centar. Počeo je da izvozi najbolju vunu i žito najboljeg kvaliteta. Vešala su tamo stajala čitavih 10 godina. Trvo je bilo otporno. Samo su konopac povremeno zamenjivali novim. Nikad nisu upotrebljavana. Nikad Ahab nije progovorio ni jednu reč o njima. Samo njihovo prisustvo bilo je dovoljno da se hrabrost izrodi u strah, pouzdanje u sumnju, glasno pomicanje u šapate pokornog prihvatanja. Posle 10 godina, kad je u Viskusu konačno zagospodario red i zakon, Ahab je
naredio da se vešala poruše, a da se od njihovog drveta na istom mestu podigne raspeće. Šantal načini predah. Muklu tišinu narušio je samo strančev usamljeni pljesak. Lepa priča, reče on. Ahab je doista poznavao ljudsku prirodu. Nije želja za poštovanjem zakona ono što nas tera da se pridržavamo društvenih pravila, već strah od kazne. U svakom od nas postoji jedna takva vešala. Danas, pošto je stranac to od mene zahtevao, ja uklanjam raspeće i ponovo postavljam vešala natrag, nastavi devojka. Carlos, reče neko. Ime mu je Carlos. I bilo bi pristojno da ga nazivaš imenom, a ne strancem. Ne znam ja njegovo ime. Svi podaci koje je naveo u knjizi gostiju su lažni. Nikad ništa nije platio kreditnom karticom. Ne znamo ni odakle je došao, ni kuda ide. Čak i telefonski razgovor sa aerodromom može biti izmišljotina. Svi se okrenuše prema strancu, ali on nije skidao pogled sa Šantom. Međutim, jedini put kad je govorio o istinu, vi mu niste verovali. Zaista je radio u fabrici oružja. Prošao kroz svakakve pustolovine. Živeo život različitih ličnosti, od nežnog oca do bezobzirnog trgovca. Vi, koji nikad niste mrdnuli odavde, ne možete da shvatite da je život neuporedivo složeniji i bogatiji nego što zamišljate. Bolje bi joj bilo da što pre kaže šta ima bez uvijanja, pomisli vlasnica hotela i Šantal najzad reče. Pre 4 dana pokazao mi je 10 pozamašnih zlatnih poluga koje mogu da obezbede budućnost svim stanovnicima Viskosa u sljedećih 30 godina, da se mesto obnovi iz korena, da se napravi park za decu, nadam da će deca ponovo biti u našem mestu. Zatim ih je sakrio negde u šumi i ja ne znam gde se sada nalaze. Svi se ponovo okrenuše prema strancu. Ovog puta i on je njih gledao i potvrdno je klimnuo glavom. To zlato će pripasti Viskosu pod uslovom da u roku od sljedeća 3 dana neko ovde bude ubijen. Ako se to ne desi, stranac će otići i odneti svoje blago. Eto, to je sve. Rekla sam šta sam imala da kažem i već sam postavila nova vešala na trgu. Samo što ona sad nisu tamo da bi sprečila zločin, već da bi neko, ni kriv ni dužan, na njima visio. A ta nedužna žrtva obezbedila bi napredak mesta. I treći put svi prisutni se okrenuše prema strancu, a on opet potvrdno klimnu glavom. Ova devojka baš ume da ispriča priču, reče on, isključujući magnetofon i vraćajući ga u džep. Šantal se okrete prema sudoperi i poče da pere čaše. Činilo se da se vreme u Viskosu zaustavilo. Niko nije prozborio ni reč. Jedini zvuk koji je čuo bio je šum vode, zveckanje čaše koje je devojka odlagala na mermernu ploču i daleki fijuk vetra među ogolelim granama. Gradonačelnik prekide tišinu. Hajde da pozovemo policiju. Samo izvolite, reče stranac. Imam ovde sve snimljeno. Jedino što sam izjavio bilo je da ova devojka ume da ispriča priču. Molim vas, vratite se u svoju sobu, pokupite svoje stvari i s mesta napustite varoš. Umeša se vlasnica hotela. Platio sam za nedelju dana i ostaću nedelju dana pa makar zvali i policiju. Jeste li pomišljali da biste i vi mogli biti žrtva? Naravno, voli to, meni najmanje ne izgleda. Međutim, ako se odlučite na tako nešto, počinit ćete zločin i nećete dobiti obećanu nagradu. Jedan po jedan, redovni gosti bara počeše da izlaze najpre mlađi, a zatim i stariji. Na kraju ostadoše samo Šantal i stranac. Ona uze svoju tašnu, obuče kaput, priđe vratima i okrete se. Vi ste čovek koji je patio i sad žudi za osvetom, reče ona. Vaše srce je mrtvo, duša bez svetlosti. Đavo koji vas prati zadovoljno se smeška jer igrate igru po njegovim pravilima. Rekli ste mi u šumi da tražite odgovore na određena pitanja, ali po planu koji ste vi zamislili jedino zlo dobija nagradu. Ako niko ne bude ubijen, dobro neće ničim biti nagrađeno, osim pohvalama.
A kao što znate, lepe reči ne mogu da nahrane gladna usta, niti da obnove gradove koji propadaju. Vi ne tražite odgovor ni na kakvo pitanje, već samo hoćete da potvrdite nešto u što očajnički želite da verujete, da je ceo svet zao. Strančev pogled se izmenio i Šantal je to primetila. Ako je ceo svet zao, tragedija koju ste doživjeli dobija svoje opravdanje, nastavi ona. Onda vam je mnogo lakše da prihvatite gubitak žene i dece. Ali ako postoje dobri ljudi, onda vaš život postoje nepodnošljiv. Iako tvrdite suprotno, sudbina vam je postavila zamku, a vi znate da je niste zaslužili. Ne želite vi da se vrati svetlost, već da se uverite kako ne postoji ništa osim tmine. Na šta ciljate? Glas mu je odavao potisnutu uzrujanost. Na pravedniju pogodbu, ako u roku od 3 dana niko ne bude ubijen, mesto i onda dobija 10 zlatnih poluga kao nagradu za doslednost koju su njegovi žitelji ispoljili. Stranac se nasmeje, a ja ću dobiti svoju polugu kao nadoknadu za učešće u ovoj podloj igri. Nisam ja budala. Ako bih na to pristao, vi biste s mesta odjurili i svima sve raštrubili. To jeste rizik, ali ja to ne bih učinila. Kunim se dušom svoje bake i svojim večnim spasenjem. Nije dovoljno, niko ne zna da li Bog uopšte sluša zakletve, niti da li postoji večno spasenje. Vi ćete znati da nisam to uradila, jer sam podigla nova vešala ispred svoje varoši. Svaka bi se prevara lako otkrila. Osim toga, čak i kad bih istog časa svima istrtljala ono što smo pričali, niko mi ne bi verovao. To bi bilo isto kao kad bih odnela u viskos sve ovo blago i rekla: gledajte, to pripada vama bez obzira da li ćete ispuniti strančev zahtev ili ne. Naši su ljudi navikli da naporno rade, da svaki novčić zarade u znoju lica svog i nikad ne bi poverovali u blago koje im pada s neba. Stranac pripali cigaretu, iskapi čašu do kraja, ustade od stola. Šantal je čekala njegov odgovor pored otvorenih vrata kroz koje je ulazila hladnoća. Prozreo bih svaku prevaru, reče on. Navikao sam da se s ljudima preganjam kao onaj vaš Ahab. Ne sumnjam. I to znači da. Još jednom te večeri stranac je samo klimnuo glavom. I još nešto. Vi ipak i dalje verujete da u ljudima postoji dobrota. U suprotnom, ne biste smislili čitavu ovu budalaštinu da samog sebe u nešto ubedite. Šantal zatvori vrata, uputi se glavnom ulicom, potpuno pustom, ne zadržavajući jecaje, protiv svoje volje, uplela se u igru. Kladila se na ljudsku dobrotu, uprkos svim zlim ovog sveta. Nikad nikom ne bi ni reč rekla o razgovoru koji je maločas obavila sa strancem, jer je sad i ona čekala da sazna ishod. Znala je da su, uprkos pustoši koja je vladala na ulici, sve oči viskosa uprte u nju i da je sada prate na putu do kuće. Ali to joj nije smetalo, bilo je suviše mračno da bi mogle nazreti njene suze.